Dobar dan, dragi slušalci, na talasima ste Padrina Radija. Danas ćemo imati specijalnu gošću. Mnogi je zovu srpska Monika Belucci. Ona je jedna od naših najpoznatijih i najuspješnijih glumica. Zadovoljstvo mi je da u studiju Padrina Radija ugostim Natašu Vinković. Nataša, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan. Bolje vas našla. Ovo meni je već koji put da gostujem kod vas. Da, i nadamo se da će biti prilike još mnogo puta da vas ugostimo, jer zaista nam je zadovoljstvo. Nataša, prije svega da se osvrnemo na nedavni događaj i proslavili ste jubilarni 50. rođendan. Da, kako zvuči, ja? Da. Na snimcima koje smo vidjeli na internetu izgleda kao da je sve savršeno proteklo. Da li je tako bilo i kakvi su vaši utisci? Pa, zaista je nekako bilo i lepše nego što sam ja očekivala i toliko sam još uvek, eto, prošlo je, ne znam, već skoro 20 dana, ja sam još uvek pod utiscima i još uvek ljudi me zovu, još uvek pričamo, još uvek mi šalju poruke i imaju i oni, znači moji gosti koji su bili zaista ono, sa raznih strana sveta, da pričaju, jer nekako bilo je puno ljubavi, bilo je puno, jako sam zahvalna mom suprugu, a posle i Luki i Mati, mojim sinovima, koji su meni u stvari predložili da to bude u Trebinju. Ja sam se uplašila, rekao sam, pa ne, to je ogromna organizacija, ko će mi uopšte doći, ipak je to u sred leta. A ja inače nisam neko ko voli svoje rođendane mnogo, zato što kao sred sam leta, uvijek neko fali, pa stalo mi nešto nedostaje i ne znam, osjetljiva sam taj dan. I to sam se uplašila da prosto od te organizacije. A znala sam da imala sam jako, jako naporan period i celu godinu pre toga. Međutim, oni su me stalno ohrabrivali, ne, mi ćemo se to uraditi. Naravno da ja kao kontrol freak nisam to dozvolila, nego sam morala da imam kontrolu nad nekim stvarima. Ali toliko ljudi se odazvalo, toliko ljudi je došlo i su došli tako puni nekog iščekivanja, puni dobre energije, puni ljubavi i želeli su da se ono, bukvalno da se veselimo, da se radujemo, da slavimo život. Eto, bukvalno su svi u tom nekom raspoloženju došli. I ja sam, to je razlog što sam još uvijek pod utiskom i prelepo mi je zaista. A mi smo čuli da ste i zapjevali na svom rođendanu. Pa, prvo, muzika isto bila, fantastične su bili. Mićko je neko ko nama dosta puta pevao kroz život. A Dejan je također, kad me pitao moj suprug ko je taj čovjek koji bi ti voleo da ti ja dovedem za rođendan, ja sam rekla, pa Dejan Petrović i Big Band, jer imala sam već jedno slavlje divno sa njima u Grčkoj i gde sam bila gost, ali nisam očekivala u ovolikom broju da će oni da dođu sa sve pevačem i tako, i on posebnu atmosferu neku pravi i onda je naravno, mislim da mu je moj suprug rekao da ja imam neke dve pesme koje ja kad dođem u Trebinje, ja negde volim da ih čujem kad odem u kafanu. A jedna je Avlija se zove, a druga je Pjeveće možda nam srce znao da mire Medunjanin. Ali Avliju nisam mogla da... Eto, mislim da mi čak mikrofon nije radio, nema veze. Ja sam tako... interpretacija je bila bitna, moj doživljaj. Nataša, da li voliš inače da pjevaš? Da li imaš talenat i za muziku? Pa ja imala sam, cigarete su radile svoje, ja sam onako pasionirani konzument cigareta. Volim, međutim, ja sam okružena tako dobrim pevačima, da znaš, i onda ja uvijek samo kao pratim njih, jer strah me pored njih, oni pevaju fantastično. Neki moji najbliži ljudi, glumci, kolege, i onda pored njih, a volim da pevam, volim da se veselim, uživam u tome, tako da nije bitno, bitno je da ja volim, e sad, mislim umem, ali nije to sad nešto. S obzirom da postuješ na radiju, moram da te pitam, koju muziku voliš privatno da slušaš, a šta voliš da pjevaš za svoj? Pa svašta volim da slušam, mislim, i to se menja zavisno u kojoj sam fazi, nekad je to i klasična muzika, nekad je to instrument, kući slušam jednu vrstu muzike, a onda sam nekad raspoložena, kažem, hoću kafanu, daj mi neki dert, daj mi nešto što mogu da se proveselim i tako dalje, tako da je to, baš je različito. Znaš, kad bi možda jednog, kad bi rekao sad, ajde sad, šta mi je uvek svuda, možda bi bio neki Leonard Cohen, recimo, da bi njega izdvojila. Rođena si u Trebinju, tu si provela svoje detinjstvo, odrasla si u ovom gradu, ponosno to ističeš gdje god da kreneš. Ono što me interesuje,
kada si živjela u Trebinju kao dijete, kao klinka i kada uporadiš Trebinje sada, koliko se razlikuje? Koliko se razlikuju ta dva Trebinja? Pa možda danas više znaju ljudi za Trebinje, nekako u tom smislu, pre svega, mislim, zahvaljujući televiziji, nekim serijama, Zdravku Šotra koji je počeo prvi sa promocijom Trebinja, ja znam koliko mene ljudi posle tih serija prilazilo, pa ja nisam znao, pa se to snimalo u Trebinju, pa zar Trebinje tako izgleda i tako dalje. Danas je to već onako ozbiljna na nekoj turističkoj mapi, je on regiona, on ozbiljna destinacija. Bez obzira na njegovu veličinu i na mali broj, mislim, ali nije možda sad da kažeš od neko ti dođe na 15 dana ili će doći na dan, dva, tri, četiri, pet, nebitno, ali što je još bitnije, oni vole da se vraćaju u Trebinje. I pre možda Trebinje, ali ono što ja pamtim, ja sam rasla u okruženju takvom i mnogo sam vremena provodila u pozorištu. Bilo je više kulturnih sadržaja, verovali ili ne. Danas je mnogo više kafane, neke kafanske muzike i mnogo se na to u stvari. Volela bih malo da postoji nekako neki balans u tome i da recimo grad više još ulaže u kulturno dešavanje. To su bile izložbe, to su bile, ali to je ovo i drugo vrijeme, to su bile, sjećam se, večeri poezije gdje sam ja kao dete odlazila u gradsku kafanu, pa je bila u današnjoj galeriji gdje sam diskoteka ili ne znam šuke, jel? To su bile takve izložbe slika, to su bile takve također neke pesničke večeri. Ja sam to obožavala i tako da sam ili iz tog ugla manje sam znala, tek sam posle krenula u svet, u Beograd, pa onda jeli i mnogo dalje, onda možda meni iz tadašnjeg mog ovako ugla posmatranja ili neznanja, kao neko ko je odrastao u malom gradu, meni se to činilo da zaista je postojalo jedno zdravo gradsko jezgro, znaš, i znanje se mnogo, mnogo više cenilo. To je nekako ne bilo nešto što se podrazumeva, ali danas ima nešto drugo, eto, poznati da VIP ima mnogo boljih, ne znam, možda tih restorana, te provoda, kafane i tako dalje. Mislim da bi eto moglo da napravi se neki balans, da ljudi zbog nekih, evo sad je vinska priča fantastična, eto to je nešto što je jako dobro, što privlači isto ljude i također recimo manastiri, ali bi se još tu moglo nešto da se organizuje i da bude po tim nekim stvarima on prepoznatljiv. Da bude pravi grad. Pravi grad kulture, zaista mislim da to može i treba da bude, mislim. Da. A Nataša, poznato je da voliš doći u Trebinje da odmoriš. Da ne voliš posao, ostaviš ga sa strane, ostaviš ga u Beogradu ili negdje drugo, a u Trebinju samo uživaš. Zbog toga moram da ti se zahvalim što si izdvojila vrijeme i došla nama u goste. A moram da te pitam i to, da li možemo da očekujemo neku predstavu od tebe u svom gradu, odnosno u Trebinju? Šta, ja sam već bila, znači ja imam samo tu jednu predstavu, da kažem duodramu. Jer naša scena, meni je žao kad je renovirano pozorište, zašto nisu napravili malo dublju tu scenu koja možda primi, znači, i veće predstave. Recimo, nijednu predstavu Narodnog pozorišta, ona po svom gabaritu ne može da stane u naše pozorište. Mogla bi sigurno neka predstava, recimo Zvezdara teatra, to bi divno bilo, recimo Tresorele, nikad nisu bili u nasima. 6-7, čak ima neka scenografija koju smo mi igrali u Tiftu sa njom i po Crnoj Gori, koja je prilagođena i ja mislim da je ta priča nekako fantastična, bliska nama iz Boke, i ima, mislim da bi bilo dosta odziva za tako nešto i vidi, to bi mogla da poradim na tome da dovedem tu predstavu u Trebinje. A ovo drugo su prosto po svom gabaritu i brojnosti, mislim da ne bi mogla da stanu na scenu. Nadamo se da će nešto preduzeti po tom pitanju, da ćemo te gledati u tvom gradu, da. Na daskama koje živo znači. A pitanje koje je neizbježno da postavimo svakom glumcu je, između čega biraš, film ili pozorište? Šta je te biraš? Ma ne biram, ne želim da biram. Želim i jedno i drugo i treće. Nekad je bila prioritet film i pozorište, danas televizija ozbiljno parira čak filmovima.
možemo da kažemo na žalost ili na sreću, mnogo je više posla, to tržište tako diktira i svetsko, ne naše. Mi malo sa zakašnjenjem to dolazi kod nas. I tako da mene bukvalno vuče uloga. Evo sad imam situaciju da nisam 3 godine u pozorištu, ne htela ništa novo da radi, apsolutno oglušivala sam se čak i od neke ponude koje su mi se i dopale, jer sam bila preumorna, pozorište mnogo crpi kako godine idu, da, onda nekako se više osjećam taj umor, međutim, eto, to toliko liči na mene i onda sam, eto, posle 3 godine odlučila i to ni manje ni više, nego sam uzela, znači, jednu antiku i jednu klasiku, znači, jedan slovenački reditelj, Vito Taufer u Jugoslovenskom dramskom pozorištu postavlja Edipa sa Marićem, Milanom Marićem u glavnoj ulozi, ja igram Jokastu, znači njegovu majku, ženu, sve znamo priču, znači to je jako teško je raditi to, evo sad imamo premijeru 17. septembra, počinjemo probe 25. avgusta, zatim nastavljam jednu seriju, nastavak Alkanske krugove, i od 15. oktobra u Narodnom pozorištu režija Jakoša Markovića zajedno sa svojim kolegom i mojim velikim prijateljem Nebojšom Dugalićem postavljamo Magbeta. Tako, znači, 2 teže uloge nisam mogla da izaberem posle 3 godine, ali to je nešto za moju dušu, to je zaista za moju dušu. Sigurni smo da će savršeno ispasti. Pa ne znam, teško je, vidjet ćemo, potrudit ću, daću sve od sebe, ali... To su takve uloge, mene pita moj sin jedan, Edipa radiš, aha, ako će to da danas da gleda, ja kažem, tu uopšte više meni nije bitno da li će to da gleda, meni je bitno da mi napravimo dobru predstavu i da mi savladamo to. I ti posle toga kad savladaš takve stvari, kad uradiš takve stvari, tebi bilo koji savremeni komad ili bilo šta drugo, tebi to lako ide i na neki način tako nekako rasteš. Ja se nadam da ću nešto novo da kod sebe pomerim neku granicu, jer samo možeš kroz takva dela da pomeraš, to sigurno ne možeš kroz nešto što je danas možda i popularno i lepo i po čemu te ljudi prepoznaju na ulici, ali to nisu stvari gde ti sopstvene granice pomeraš. A ja se nekako bavim ovom poslom, pre svega zbog sebe, moram da priznam, i zbog svog nekog razvoja. Razvijajući se kroz posao, nekako imam utisak da postajem i privatno bolji čovjek. Tako da nekako pravim, kristališu mi se, jasnije su mi stvari oko mene i imam više hrabrosti za nekako prave izbore i rezove kad treba i tako, a to mi donosi bukvalno posao. Nataša, ti jesi dobitnica brojnih priznanja, brojnih nagrada, glumila si u zaista bezbroj filmova, predstava. Kada bi morala da odabereš jednu ulogu, koja ti je najdraža, u kojoj ulozi si sebe prepoznala? Pa sve, one su sve moje, znaš, sve su moje na neki način, pogotovo te gde si nagrađen, većina, nisu baš sve ni zasluživale, ali većina ih je, znači, bio, dobri su zadaci bili, ali postojala je jedna predstava za koja uopšte nije imala nekako takav uspeh, radio je divan jedan makedonski reditelj, Unkovski, jedna legenda, i to je bila Figarova ženidba i razvod, gde je bila i opera i drama, zajedno smo pravili Bomaršeovu, Figarovu ženidbu i razvod i savremeni. I ta uloga, te Suzane čuvene, je mene, to je uloga koja je apsolutno meni donela mnogo poslova posle, ali niti sam dobila nagradu za nju, niti ja, niti je predstava išla ikad na festivale da je bilo ko mogao od nas, a toliko su bile dobre svi kolege da smo mogli pojedinočno svi da dobijemo. Ali eto, to mi je, recimo, ta uloga u pozorištu mi je ostala kao nešto, možda je prošla, što se tiče široke publike, neprimećeno, što se tiče kolega ne, ali eto, tako ostane ti nešto što u stvari nije, a ove neke... Šta znam, ne znam, stvarno, volim Gospođicu iz Andrića, evo, pošto dugo je igram, pa mi je ona, eto, volim što sam spomenula, Sorele, volela sam, pa, evo, recimo, postoje uloge koje, evo, tipa, recimo, sad neka Heda Gabler, koja je jako bila zahtevna uloga, teška, i za koju sam nagrađivana zaista, ono, ozbiljnim, velikim nagradama, ali nekako kad sam prestala da igram, kao da sam odahnula, nekako, eto ti, postoje takve uloge, ti znaš da je to dobro i da ti, ali ti prosto kao neki bremen, neko sleđa da te skine, da kaže, dobro je, ovo nekako je,
izživela je svoj život i kao aj zdravo, neću više da se osvrćem na to. Dakle, sve pozorišne uloge. Evo, ja nesvesno sam ti počela da pričam o pozorišnim ulogama. Kad bi pričala o filmu, volim poslednja je uvek možda najbolja, volim Ajvar, o film Ajvar, to, eto to, ovaj, posebno sam vezana za prvu neku ulogu, ne znam, spasitelju, što tiče, kada je serija u pitanju, ne znam, sad ide jedna serija, će da ide Bunar se zove, pisao je moj kolega Igor Đorđević, i eto, ne znam, sa nestrpljenjem očekujem premijeru te serije, ovaj, i ta mi uloga bila nekako zanimljiva. U stvari, uvek, ja to uvek volim zbog neke scene ili zbog nečeg u tom karakteru, ali eto, ta mi je bila zanimljiva. Volela sam jednu, igrala sam balerinu Riki Salom, Cvat lipe na Balkanu, recimo. Mm-hmm. Eto, tu ulogu sam isto tako volela negde. Pa, ne znam, zanimljive su mi. Evo, recimo, kad pitao, moj sin kaže, pitao me za Kalkanske krugove, seriju koju sad radim, kako, šta igraš, mama? Ja kažem, ma ne znam, dosta, mislim, neka normalna žena. Ja, to je iz meni, kaže on, ti mama, karakter nema dijagnozu, ti uopšte se ne obraduješ. A vidiš, znači, ispostavila se to, tako sam mu rekla, instinktivno, ma neka normalna žena, što znači da sam, ovaj, da volim te dijagnoze, tipa kao Bice mog oca, ta jedna Natalija, on je baš onako luda žena, mislim, podvojena ličnost, ali to je zanimljivo za igru, tebi je inspirativno, ona me inspirisala, recimo. A neko gdje je normalna, neko kao, pa to ti kao, eto, tako odgovorim, normalno, neku ženu dosadnu. Nataša, želimo da te češće gledamo u našem gradu. Znamo da voliš Trebinje, a Trebinjci vole tebe skoro koliko ti voliš ovaj grad. Da. I hvala ti što si izdvojila vrijeme i gostila. Hvala vama, zaista mi je zadovoljstvo i slušam. Kad god dođem u Trebinje, slušam vaš radio. To nam zaista znači i hvala tebi. Hvala na pozivu.